Evo ja između poezije i aforizama odlučila sam se za aforizme. Na geca je otišla u krug dvojke. Ključni problem rešavao je kalauzom. Stigao je novi val, ali ostaje stari pal. Dok ja muzem kravu, komšija uveliko muze mesnu zajednicu. Dok oni grade svoje mišljenje, komšija gradi dupleks. Prošao je sito, za rešeto se pobrinuo poverilac. Od nošenja gajbica do investitora gajbi. Izabrat ćemo naše, dobro su se pokazali kao vaši. Radi na zelenoj pijaci, znači zelenaš. Oduzeta mu je reč, imovina je ostala. Bije ga loš glas, za sada samo se raspevava. U Zrenjaninu je malo teže navoditi vodu na svoju vodenicu. Njena lepota nadaleko se čula. Puko joj silikon. Od svih mernih jedinica neki samo za gram znaju. Tu su Mika, Pera, Žika, Cile, Mile, ali njoj uvek fali neki đoka.